Tako, evo, ovo je bamija. Ima cvet, on je baš lep. Kad, obično ono cvete ujutru i do podne on se jednostavno zatvori i posle toga izraste jedan mali bamijac. Bamija, a ovo je sad cvet osušeni. Inače, evo ga, iz ovoga ide. Prvo će biti cvet, ovo će biti prvo cvet. I onda, evo, vidi se tamo dole cvet. I iz tog cveta ide bamija. Ona za 2 do 3 dana, znači narasne na neka 4-5 cm. Znači, ovo je već dobra za branje, a može još malo veća. Problem nam je sa ovim smrdljivim martinima, on njih ima jako puno. Rešavamo, pošto organski se bavimo. Bube, jel? Da, sa bubama. Rešavamo tako što ih skupimo jednu činjenicu, izmeljamo ih, ostavimo malo da su smrde i pomješamo sa koprivom. I ona nam služi kao prehrana i služi nam kao otrov za njih. Znači, pa samo tako, organska proizvodnja? Samo organska proizvodnja. Ne. Nema nikakvih pesticida. Evo ga, ova lepa bamica. Evo, sad kad ne skinemo cvet na vreme, na primjer, ona ostane malo gore, svetlija. Da. I onda, malo je drugčija, ali jestiva je u svakom slučaju. Tako se kida što se... Dobro je jako za podmazivanje creva i želuca, ima sluz. I ima ove semenke, koje imaju tu sluz u sebi. Dobro. Jede se sirovo ili... Jede se sirovo, ko može, kome je ukusna sirova. Inače, mnogi pravi neki gulaš, ima begova čorba, je najpoznatija. Može, znači da se kuva, termički obrađuje. Termički se obrađuje, da. Obično meni malo pravi ujutru uz jaja i slaninu, tako da... Ja tako preferiram i uglavnom uz bijeli crni luk da upije miris, pošto je dosta neutralno kad se ispeče, dosta neutralno, znači bitno je da se stavi. A ali ima neki lep ukus, kao paprika, ona pečena. Benefiti za zdravlje su mnogi. Da, ima baš dosta, čak sprečuje i te kancerogene materije za, u nastanku raka debelog creva. Dobro. Ništa, ona raste. Od malog, iz male, i čim krene, on odmah izbacuje plod do svoje neke visine, znači od neke 2 metra može da naraste. Da. I uglavnom, ona je tropska biljka i raste dok je vruća zemlja, znači neka temperatura iznad 15 stepeni. Znači, letnje vreme. Letnje vreme, naravno. Letnje vreme. I daje plod do prvog mraza, što je jako dobro. Dobro. Treba je mjesec dana da počne da izbacuje plod. To je to. To je to. Ovo su lešnici. Porodice Bogdanov, evo kao što vidite, imamo 7 različitih sorti, sada ih ne nabravim, ne znam, ja sam to, moj tata zna konkretno, ovo nam je 8. godina kako smo ih posadili, imamo mlađi zasad, koji ima nam 7 godina, to nam je pored, i one su malo manje stabljike, i imamo ovaj stari sad ovaj s leve strane, tu imamo nekih 360 stabala, a ovog mlađeg imamo 150, znači prilike oko 500 do 550, sve zavisi, imali smo problema malo sa lopovima kad smo posejali, ko što dođe po kradu i ščupaju sadnice, a nismo imali finansijske mogućnosti da to popunimo odmah. Uglavnom, ovaj levi stariji, on ima 8 godina i pričao sam sa dosta stručnih ljudi, oni su rekli da do neke 7. godine on rađe onako i u 8. godini već daje značajni prinos i uverili smo se u to, ove godine baš imamo dosta da skupljamo, jednostavno ne znam kako ćemo stići da skupimo, ali nadamo se da ćemo sve skupiti. Oni su se toliko razgranili već, a koliko što i vidite, da su došli jedan do drugog, sve zavisi, neki su ostali malo manji, dosta faktora zavisi toga da će oni porastiti. Problem je, mi vodimo problem s tim što nismo na vreme radili kap po kap i imamo tifonom zalivamo i kad tifonom zalivamo, problem je malo on otresi lešnik i nije to baš najprilagodnije zalivanje za njega, najbolje kap po kap, kao što svi znamo. Uglavnom, mi smo dosta zadovoljni, tata je gledao to sve na neke dugoročne planove i sviđa nam se kao biljka, to što je nama kao porodici najosnovnije da je skladištimo, jer ne bi imali da se bavimo nečim drugim. Da. Problem je sa skladištenjem, vodimo, ovo nam je lako, džakove stavimo na tavan, neko. A možemo da vidimo plod negdje? Da, plod evo ga, imamo kod mene u ruci konkretno. Ovo je jedan od većih i mi smo zadovoljni s njima.
što se tiče kakav ploda. Kakav rod ove ali, godine? O, e, kažem vam, rekao sam na početku još da smo baš zadovoljni sa rodom ove godine. No. On je na početku popunjen skroz, ovi veći. Ali je problem, ja mislim da je ovo američki Enis. Problem je sa njim što kad se osuši, dosta se skupi jezgro i ne bude baš toliko popunjeno. Za razliku od tonde, koja je manja, ali je punija. I kad se osuši, ona je punija. Izuzetno je ukus sad kad je ovako presan. Kad se osuši, jako dobro da se malo isprži. E, da se gricka. Kako uspeo prodaja na tržište i to? Prodaja na tržište je, malo je teško za sad, zašto smo još u povoju, razvijamo se, probijamo se na tržište. Da, nisam naglasio, dobili smo sertifikat ove godine. Eto, nebitni. Organske proizvodnje, mislim da će bavimo ih organskom proizvodnjom. Imamo različitih proizvoda, između ostalog i lešnike. I onda ćemo, očekujemo ove godine da ćemo vidjeti, da probamo da prodajemo i kao organske. Uglavnom, idemo na kvalitet i imamo neke naše mušterije. Nemamo nešto previše mušterija, ali sa njima sarađujemo i na uvid je jednostavno dozvoljeno da su ima da dođu, da prošetaju kroz voćnjak gde vide, da to ništa nije prskano, da to sve džungla, dok ne dođe ovako plod, onda malo pokusimo, koliko stignemo. Da, pokažemo. Da, pokažemo malo desno. Evo, desno se vidi. Da, znači nema pesticida, nema otrova. Nema ništa, ništa. Tu kapije mi nije pala 8 godina sigurno. Da. Uglavnom, imamo dosta paukova i zato sreće, ovde nemamo komaraca, kao što primećujete. Tako je. To je to u principu sve glavno. To je to, da. Problem je mučimo sa skupljanjem. Recimo, nije nam njiva urađena baš kako treba najbolje, nismo je dovoljno isfrezirali i održavali travu. I onda, uveličavaj, naprimjer, evo ovo nam je manje sorta i problem vodimo sa skupljanjem. Što moramo ručno da skupljamo? I treba nam dosta vremena. A radna snaga, kao što znate, da je skupa danas i niko neće to da radi, pošto je... No, pipa posao. Pipa posao, da. Kao što sam rekao, tom organskom proizvodnjom se bavimo i pored tih lešnika imamo još neko jedno, pa je parcela od jednog jutra na koje gajimo 4 različite kulture, to jest 2 su nam iste, imamo pasulj zlatni, zlatko ga zovemo, i imamo ovaj crni naja. Recimo, redko je ko vidio. Ja čak sam se iznenadio kad su moji roditelji nabavili seme i kad su mi rekli da posijali smo crni, ja nisam mogu da verujem. I sad evo pogledajte crni pasulj, stvarno neverovatno neka stvar. Jako je lep da se kuva, dosta je zdravije od ovih klasičnih. Sad tačno ne znam šta ima u sebi, ali je dobar. Uglavnom, imamo ovaj zanimljivu sortu paradajza, kao što vidite. To je neka sorta bačka. Stara sorta. Posadili smo, to smo izgledali neke parcelice ovako proizvoljno. I pored toga imamo levo, sad ne znam koliko se vidi, imamo i cveklu. Cvekla nam zauzima neku najveću površinu od trećine od ove njive. Ovde nam još nije pobran taj crni pasulj. I kao što vidite u korovu stoji da je to organski pravo, proizvod. Da. E, kao što vidite, rekao sam, s onog crnog imamo i ovaj zlatni pasulj. Uglavnom, on nam je specifične boje i veličine veće od crnog pasulja. Crni je naja se zove. Kao što vidite, ovo je baš lep primjer pasulja. Da. Uglavnom, očekujemo neki velik prinos ovde, ali smo eksperimentalno posijali i da imamo do godine za seme, da probamo mi to da razvijamo dalje. Sjemena nabavimo. S obzirom da je organsko, treba eksperimentisati. Tako, naravno, treba eksperimentisati. Jako je bitno da imate svoje seme za to što ćete sejati. I mi ovakvim postupcima gajimo da bi imali seme za sljedeću godinu, pošto će biti tretirano organskim. Koje je također organsko seme, nije GMO. Tako je. To je bitno da kažemo. GMO, tako je, to je naravno nije. Da je GMO, to se primeti. Da. Eto ga, toliko od moje pasulja. Pored parcele koju sam pokazao, lešnika i ove organske što smo prijavili, imamo i parcelu soje. To je isto neki hektar i ta soja je isto organska. Sad, kako ćemo je prodati, ja to ne znam, to ćemo vidjeti još. Ko je zainteresovan, ja sam predložio mojim roditeljima da nađemo neko ko pravi sojino mlijeko, da bi to bila najbolja opcija. Jer plaćali smo radnike, 2 nedelje smo je čistili da bi imali ovakvu sa kako vidite. Stvarno je nevjerovatna razlika između organske i one prskane, da je naša, znači, toliko veća nego ta prskana
Neverovatno. I još nije krenula da zri. Znači ona je još toliko jaka i ima veliki potencijal. Pogledajte koliko ima mauna, baš dosta mauna ima. Očekujemo lep prinos i ova je kišna bila godina sreća za nju, pa je tako kako je. Znači to je povoljno za soju. Da, ova godina je baš bila povoljna za soju, tako da bit će dobar rod i nadamo se dobroj ceni. Cvekla. Imamo zanimljive primjerke, kao što vidite, imamo, evo ga, ova je baš velika, ali ova je još veća. Ja bih sad predložio ovim drugarima, baba za ledu, deda za repu, da mi nju iščupamo, ali ja ću je sami iščupati, nije toliko teško. Evo ga, vidite kolika je. Ali, šta je zanimljivo kod cvekle? Cvekle do jedne veličine raste, posle te veličine, ova je sad preogromna, ono unutra ima jedan beli kruk, pomoću kog se zna da li je nam prematori ili nije. Tako kad prematori bude gorka, naravno kao i svako ostalo povrće, bude gorka, ona ne bude baš ukusna i ona je malo teže prodati. Tako da mi se trudimo da selektiramo, znači da čupamo na vreme, cveklu i da je prodajemo. Mladi smo i neiskusni još u ovome, pa nam je malo teško za početak, dok se ne probimo isto na tržište, ali očekujemo da će to biti kad ljudi prepoznaju kvalitet kako treba. Tako je. Koliko to ima kilo otprilike? Pa ovdje ima sigurno 2 kile. I to je dobar primjerak cvekle. Da, ovo je baš dobar primjerak cvekle, samo pitanje da je zamatrilo, to ćemo provjeriti naknadno. Ali dobro, da, to je to. Nisam napomenuo da imamo jedan sloj, jedan, posljedili smo jedan mali pasus belog kukuruza, studanca, koji nam služi kao tampon zona od komšija koji prskaju recimo preko puta ili pored nas, uglavnom to nam je neka tampon zona, s jedne strane su nam lešnici, s ove strane nam je to da pesticidi otrovi ne mogu da, tako, da ne mogu da nam pređu u našu njivu i na naše proizvode, i što je jako dobro smišljeno, to smo naravno čuli od profesora sa fakulteta, da, i zahvalni smo im. Školski rađeno i da. Tako je, školski rađeno i imamo neke naše prijateljice koje nam pomažu u samoj i setvi. To donosi vidljive rezultate. To donosi naravno rezultate na našim proizvodima što ih čuva od različitih pesticida. Da. To je to. Šta još da kažemo? Porodica Bogdanov Đurđevo. Porodica Bogdanov Đurđevo. Gde možemo da nađemo vaš proizvod? Naše proizvode bi mogli na Organic.net-u, postoji naša stranica i trudit ćemo se sada da neku tezgu napravimo na Ribljoj pijaci. U Novom Sadu. U Novome Sadu, pošto na Ribljoj pijaci petkom, subotom i nedeljom ima organska tezga, više proizvođača tamo na pijaci, to je jedna mala tamo uličica kao. I uglavnom tamo kupci mogu dođu da nas nađu. Da. Sad ne znam kad će biti tačno, ali u dogledno vrijeme ćemo mi to srediti. Da. Imamo mali jedan problem oko svega ovoga, to što nam ništa nije ograđeno i problem su imali, kao što sam na početku rekao, što su nam ukrali lešnike, a i problem je što ne možemo adekvatni sistem za zalivanje stavimo jer će nam, bojimo se pokrašćeno. I da stavimo kap po kap, problem je. Tako da, eto, apelujem, ako je neko za saradnju neku, možemo da sredimo da uradimo ogradu za lešnike i naravno znači, dobrovoljni investitori, neka se jave ako hoće da dobiju kvalitet hrane, što je najbitnije. Znači, vi ste spremni za saradnju? Naravno, mi smo spremni za svaki vid saradnje. E, dobro, to je bitno da kažemo. To tako. Broj telefona ostavit ćemo. Broj telefona ćemo ostaviti u komentaru. Da, važno. Tole, eto, oko nas.